Zdravo svima ljudi, ja sam Sara i dobrošli u moj prvi video na ovom kanalu. Danas ćemo da vam snimamo kanter i sa nama je tu Anja, njena sestra. Da, tako je. Pošto je prvi game, odmah ne možemo ništa da kupimo, tako da idemo. Znači ljudi, vodimo jedan ovaj jer smo jednom započeli video i ugasimo nam se snimanje, ali nema veze. Ipak to je bio samo jedan game, tako da, eto. Inače da, Sara će me pobediti ovaj put jer ja pojma nemam kako se zove, kako će me pobediti. Znači, samo treba da uđe na vrat i to je to. Inače da, ja jako sam pomotana i ne znam baš dobro da igram. E sad možemo lepo da kupimo nešto. Inače ja ću kupiti ovu pušku. Znači ova puška dobro puca. Tako da... Čekajte sekundu ljudi. Znači ja stojim u mestu trenutno jer imam nekih obaveza. Namještam nešto u settings. Znači ja se izvinjavam, ali moram da namestim nešto. E, možemo da krenimo se. Ja sam promenila rezoluciju upravo malo pre. Get up, kao zakoče mi brate, baš kad sam trebala. Znači ubila sam je. Hvala, imala je bolju pušku od mene, čekajte da uzmem ja nož. E sad možemo da krenemo. Znači, malo pre sam namislila rezoluciju i stavila sam na 32 biti, tad mi je jako čudno i ne mogu, bukvalno ne mogu da igram, ne znam zašto. Mnogo mi je čudna ova rezolucija, pojma nekako ću se na... Znači, ona me bukvalno roknula u glavu. Znači, evo, tu imate... Znači, mogu sad da kupim bilo koju pušku. Inače, idemo. Tu je rokam. Sad ti mene. Imaš snajpera. A? Ima snajper, ja nisam tela da kupim snajpera. Eto ti ja nikad neću kupiti snajpera. A ti neće da trošiš pare, bez veze. Znači, evo uzela je da me puca. Znači, sad ako mi skoči, roknuću se. Znači, idemo. Sad ćeš ti mireti kad ja kupim AWP. Kuljuš, malo pre smo trebali da gledam. Igramo na mom serveru, odnosno na njenom serveru, ona ga je pravila, ali kako se zove... Ako želite IP servera, pišite dole komentare i mi ćemo vam napisati IP servera u komentarima. Znači, opet me je ubila sa... Mislim da može samo 10 ili 20 igrača da stane. Tako da ako želite da igrate, sad ću ja isto tu pušku. Mi ćemo vam ostaviti IP dole komentarima, odnosno... Moći ćete kasnije da uđete, tako da eto, pišite dole komentarima ako želite. Znači, ja sam bukvalno mnogo smotana i ne znam da igram, pa što ona zna. Brate, ona me je roknula i još nisam ni stigla. Sad ja za džabe. Ali ja ne znam kako ja tebe ubijem kad je meni rezolucija bukvalno povećana na maks, a ja nisam da nikom ovako diram. Znači, sada... Bukvalno meni je bila rezolucija 1240 puta... Znači ona bukvalno prva stiže uvek. Ali bukvalno ne znam kako sam se ja... Kako sam ja... Navikavam se na ovu rezoluciju. Opet me je roknula u glavu, ne znam zašto. Ona ne mora da kupuje pušku, ja moram. Ja dok sad kupim, dok stignem, dok ovo, dok ona... Ona već dođe i nacilja mi u glavu. To je uvek normalno. Uvek tako, ali ti si ovaj put stigla pre mene, vidite. Znam i koju pušku miš. Opet je u glavu, nadam se da vidite tu. Znači ljudi, ovdje ću da izgledati puno jer je prvi video, tako da treba će jedno 10 minuta. E da, krenula sam da kupim jedne najgore, ali najgore puške. Znači sad ću da kupim ovu i ovaj dobra. Odnosno, ako mislite da je najgora, po meni je barem dobro, ima 50 metkova i kad te puca ono razvali. Jel sad kad mi skoči odavde, će počnem da vrištim. Ne znam da li će tu ili će odavde. Ugle leđa, Sara.
skoro žbreju u tri lepe. I to baš u glavu. Znači, krećemo. Ako se ne vidi dobro, ja ne znam šta ću. Kuku, majko, gde sam ja otišla? Sada mi skoči. Da, ona mi već nacilirala u glavu. Ljudi, meni se nišan povećava kad ja krenem da pucam i to me jako nervira. Znači, kako mi je onaj nišan... Kupila sam snajper. Kako je nišan onaj auto size, pa bukvalno ono, ne znam ja. Sad ću staviti na mali nišan da mi ne bude na auto size, zato što me nervira kad pucam da mi se povećava nišan. Jako mi to smeta, nervira me. Bukvalno ja sad ne znam odakle će ona... Dođe. Kako me je roknula? Imamo istu pušku. Nemam istu. Imala sam ja snajper ko ti. Ja nemam snajper. Kako? Pa pogledaj. Ja nemam snajper. A, da. Imam 16 sky, ja ne znam da sam. 2150. Ne mogu, brate. Zakoči mi, će mi ubije. Dobro. Gde sam ubila? Vidi, VTF, a ono mi zakočilo, sam samo pucala onako bez veze. Kupit ću istu. Kupila armor, ti ne bih mogla mi skineš jedna health. Aaaa! Znači, mi ne kupujemo armor, nego igramo je to onako pravilno baš. Znači, ljudi, ja sam presmotana. Ljudi, ako želite da vidite i moj game, znači imate moj kanal u Sarinom link. Če ja kad kupim snajper, ona... Znači, u ovom videu... U opisu imate link mog kanala, pa ako želite da ga posjetite, obavezno se subscribe-ujte. Ako želite, postite ga, ako ne, kako hoćete. Ali, ako već posjetite moj kanal, znači, zamolit ću vas samo da se subscribe-ujte i da mi lepo vide. A to baš pravo u glavu! Ne vidite sve, nego onako čisto je to koji vam se dopada. A ako vi želite, iskreno da vam kažem, možete lajkovati i jedan video. Kako god, samo mi lajkujte video. Nije bitno. Znači, kako god samo mi lajkujte videa i to je to. Uključite zvonce inače za još obavesti i na mom i na njenom kanalu. Tako da, eto. Znači, ljudi, prošlo je 15 sekundi i ne smo mogli ništa da kupimo, ja bar mislim tako. Sada ne znam da li ću moći da je porokam, a eno je ona. Kad prestigla do tu? Nisam stigla ni da naciljam, ni ništa. Znači sad kad je puknem jednom, ona je već mrtva. Okreni malo kameru da vidi ljudi šta imaš u rukama. Ako želite Minecraft preživljavanje na mom serveru, obavezno ostavite like, jer ćemo ga snimati. Ja upočela mi moj. A ima AWP. Šta sam rekla? Ima AWP. Kad mi je ukočilo, normalno ću ubići. Kako samo tebi koči, brate? Meni ne koči uopšte. Pa zašto sam povećala rezoluciju, brate? I stavljala 32 bita, ne na 12. A ja sam se zalupila negde... Na 16 bita ili da tako nešto. 32 bita sam stavljala ja. I zato mi bagla sam. A jako smiješ, ljudi, već. I jel se kad je iskočio? Gdje si propati? Lagano, tačno u ruku sam te pogodila, brate. Kako, brate? Ne znam, bila sam i tu, ti mene pucaš, skinula si mi... Jes, ne, ajmo. Imam 9000 dolara, brate. Oh my god. Znači, rokam je ko ne znam šta. E, tako je kad se ti mene rokaš sa tim tvojim snajperom.
vidi gdje je manjinka. Ajde, ajde, izađi, opa! Vrate, roknula me čak u glavu. Ima isti snajper ko ja. Znači sad ne znam da... Jer logujem ajde odmah, nemoj da me hitiš u komentarima zbog toga, ali meni jednostavno lupo nervira me kad mi nije puška reloadana, tako da ja odmah reloadam AVT, iako imam 10 metaka u njemu, tako da... I da ljudi, ako mi se negdje nije vidjelo baš nešto dobro, onda izvinite, nisam mogla bolje, zato što gledam, morala sam da gledam u monitor, ne vidi se baš nešto dobro, lajde, nisam mogla drugačije da snimam. Ja ona sad već stigla dok ja stignem 3 godine. Meškoljenje na kraju videa. Da to dajem. Uop. Opa. Cupa, opa. A ti se pomeraš, ja ne mogu, brate. Ja se pomeram i te. Ljudi, školjenje za kraj je ostalo i to je to. Ajmo da se zakoljamo, dođi ako smiješ. Jeste, ajmo da se zakoljamo, samo ja da nađem. Ovo, i idemo sada, gdje ćemo da se nađemo, kod tebe ili? Ovdje. Aj, sad ću ja da izađem, da se pokoljemo. I ko pobedi? 3, 4, 3. Čekaj. Ti ne pobedim da li? Pobeda, idemo. Ali, kako se zove, 15-7 je, tako da je pobeda bila moja. I Sara odjavi video, molim te. I da ljudi, to je to što se tiče ovog videa, nadam se da vam se svidio, ako jeste, obavezno ostavite like, share, subscribe, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Inače, pišite mi šta sljedeće da snimamo. Ćao!